Povodom dana oslobođenja Jagodine 17. oktobra na programu su brojne aktivnosti i raznovrstan program. Jagodinski kulturni centar najpre najavljuje koncert kulturno-umetničkog društva Kablovi. Mi se trudimo da svi naši programi budu što dostupniji javnosti, pa ćemo tako i sada povodom dana oslobođenja grada 17. oktobra organizovati jedan besplatan koncert zajedno sa kulturno-umetničkim društvom Kablovi. Koncert je besplatan, kao što rekao, za sve posetioce, od 20 sati je u našoj sali kulturnog centra. Pored svega toga imaćemo i par pratećih izložbi, tako da će to biti jedan veoma lep i adekvatan program. Još jedan festival je pod okriljem Jagodinskog kulturnog centra, festival etno, klasične, džez, muzike, muzička jesen. Održava se skoro 40 godina i za to vreme ugostio je najpoznatija imena srpske i balkanske muzike. Biće tako i ove godine. Od 23. oktobra kreće nam i tradicionalna muzička jesen, koju ove godine otvaramo trećim Rock Plan festivalom. Veoma interesantan program, veoma veliki broj učesnika, ne samo iz zemlje nego i iz inostranstva. I trudimo se da svako od naših posetilaca nađe po nešto za sebe, jer muzička jesen je manifestacija koja traje 40 godina, koja nema za cilj samo da prezentuje jednu vrstu muzike, znači pored klasične muzike, tu će biti i džez muzike, tu će biti i rock muzike i jednostavno trudimo se da svako nađe nešto za sebe. Da pomenemo i DOPS koji počinje 24. oktobra. Da, DOPS počinje 24. oktobra, traje do 28. oktobra, veoma interesantan pozorišni festival koji se održava pod pokroviteljstvom Skupštine grada Jagodina, a u organizaciji Velikog teatra i uz pomoć Kulturnog centra Svetozar Marković. Ove godine članovi žirija su Caci Mihajlović, gospođa Olga Odanović i veoma veliki broj predstava je došao i prijavio se ove godine za DOPS, ne samo iz zemlje, nego i iz inostranstva, iz Slovenije, Makedonije, veoma se nadam da će biti uspešan. Svi predstojeći najavljeni programi u Jagodinskom kulturnom centru održavaće se sa početkom u 20 časova.